Znači, probala sam zaspat sad, jer sam danas ujutro išla na tetoviranje. To vam snimam skroz drugi video iz kafora, sad se ovo vidi, predobro. Eto će mi zaseban video, ja mislim, nevjerojatnije. I za to sam se morala probuditi danas u 8:30, a išto sam spavala toko 12. Opet se nisam ni danas naspavala. Toliko mi se nije dalo ujutro da iđu grozno i brzo sam išla popiti zeleni čaj, jučer ga nisam popila, nisam stigla prije nekaj sam išla s Katarinom, danas opet jesam, jedan sandvič i otišla to i vratila se doma oko 11. neš i probala ići spavat. I taman sam zaspala i poštar mi je zvonio. Mislim, sretna sam kaj mi je pozvonio i kaj sam ga čula jer sam preuzela paketić, ali me probudio. Nešto zanimljivo što sam dugo htjela iz Nutina. Ovo je bio samo kao gratis poklon, YSL primer. A ja sam napokon dobila, to je skupila si svoj parfemčić, Libre Intense. Baš sam ga dugo htjela, pre dobro miriši. Doslovno jednom sam špricnula sam da osjetim je li to po sobi i dalje toliko miriši. Predobar je parfem, ne znam kad sam ga otkrila, prije godinu dana možda ili tako nešto, s mama mi ga je otkrila i od onda stalno svuda gledam i to je onak, ja mislim, vrsta parfema koja baš nije često na popustu. Negdje drugdje kao, ne znam je li na Nutinu sve nekad dođe na red, ne znam, uglavnom. Na Nutinu je sad bio 25% popusta, mi je bio sad tipa 735 eura, spušten na 530, tak nešto, nisam točno ni sigurna. Uglavnom, presretna sam. Predobro miriši, ali da, kao što sam rekla, probudio me poštar, tako da mislim da sad neću ni pokušavati spavati, možda odem pogledati film koji sam jučer počela do kraja i napraviti si kavu i to je to. Neki dan sam isprobala ove latte macchiato, tu ima još nekih cortado i ne znam kako se drugi zove. Cortado i barista, ali to su baš jače kave, ovo je čak cortado je bio okej, ali barista ne znam baš. Kakao čisti. Starbucks mini ta kava prejaka, nije mi fina. I bar kafe, ovo je lungo, to je baš jako i dolje Irish, potrošili smo normalni bar kafe, kafe latte, to je najbolji. I da, ovo sam probala neki dan, to je novo malo kupila. I sad cappuccino, predivno izgleda fakat u šalici. Spremna sam. Ne znam li se baš... nisam baš sigurna da sam u potpunosti zadovoljna s ovim malčicom. Nekako me jako bodu oko ove najlonke. To jest, malo su deblje, onako štrample ove sive. Mislim kao, okej, s ovom majicom mislim da bi bile bolje ovako boje kože, ali te su mi pretanke za sad, smrznula bi se. I prvo sam gore stavila onu sivu vesticu, onu. Ali onda je previše boja. Ovak je okej, valjda se neće previše smrznut, valjda će biti okej. Da, to je to. Mislim, nije ni bitno, realno. Sjeću tamo, niko neće gledat, ali... Oblačim se za sebe, tako i tako, ali dobro, da. I došli smo u Brajmir centar u mami, to mi je bila želja da jednom odemo jest dok sam tu. Kad su pilistine, naravno sve tri, najfinije mi je to tu. Mislim, mama voli bok ili tak neš, ali sad smo sve uzeli ovo. I evo me, 11 sati, šećem Belu, naravno, zadnji put. Do ljeta, ili ne znam kad ću se vratit, to je doći doma drugi put. Sutra već idemo, znači proletilo je ovih 11 dana, mislim da bi trebalo biti još kraće, prvo na let bio utorak, pa su ga premjestili za četvrtak. Toliko je zima, čak se veselim vremenu tamo koje će me dočekati, jer tu je minus 2 trenutno, a u Dublinu je 11 stupnjeva. Tako da pre dobro, sam kaj mislim da je kiša i to. Bili smo na predstavi, Bili smo mama Marina i ja, gledali smo u Ludoj kući potpuni stranci predstavu i čak moram reći da mi je bila bez veze. Svijest, od svih predstava koje sam do sad pogledala, mi je ova bila nekak najmanje smiješna, jer stvarno sam imala neke predstave na koje sam gledala, bila sam oduševljena od prve do zadnje minute, sam se smijala, a ovo je onak, traje 2 sata, ima pauze nakon sat vremena i tih prvih sat vremena je bez veze, puno boljih je ovih drugih. Sad vremena, jer nekak, ne znam, dosadno je, sporo se odvija, samo pratite taj njihov razgovor i onak svaka peta rečenica neka fora, okej, to je smiješno, ali nije kao onak cijelo vrijeme. Tako da ono, neću reći da sam se baš razočarala, kao bilo je okej, ali ne znam, neke predstave bi opet išla pogledati onak s različitim ljudima koji još nisu to gledali, ovo na primjer ne bi išla opet. Iako je napravljen, znači po filmu je napravljena kao ova predstava, a taj film je napravljen onak u
tisuću verzija na različitim jezikama, italijanska verzija, španjolska, bla, bla, bla. Ima čak jedan na Netflixu, pa ću možda to pogledat, baš me zanima kakvi film upravljam, možda s Ivanom to pogledam u Irskoj. Nemam vam baš ništa drugo posebno za reći, još fakat sam se najala onog u mamiju, baš mi je to fino. Ne da sam vam ovo ikad snimila za vlog, znači ova lokva uvijek izgleda ako srce neko, baš mi je to slatko svaki put. I doslovno, sad me probudio poštar, to je SGLS. Mislila sam da mi ovo neće stići doći od Nađaka i sam se naručila, jer uopće nije dolazilo i evo ga u zadnji čas, iako ne znam da ću to strpati jer mi ništa stane. Preslatko mi je kad dolazi u ovom platnom. Evo trenirka i nadam sam ja ću kupiti velika. Kao M. Aha, SM ima i... ili? Kao i oni nisu krivo dali. Preslatko. Znači, ovo je kritično, izgledam kao da imam 200 kila. To je kao SM, to je jedini najmanji broj koji je bio, drugi je valjda LXL, ne, nemam pojma. Znači, ovo je grozno, doslovno, šta je ovo? Mislim kao bit će okej, jer nju izgleda okej, ali očito je ona višlja od mene i ne znam. Znači, ovo je strašno. Užas. Jedan sat je, ja sam se obukla, tak ću putovati, idem sinom brzo na kavu, tata mi još nije javio kad će doći, ne kužim baš, ali dobro. Znači, ruksak još deblji, još natrpaniji nego prije nego kad smo došli, ja ne znam kak, ok, tenisice su u njemu, da, ne znam. Nije mi stala ova hudica, ali možda ću samo ovak zavezati oko struka, pa da mi niko ništa neće reći za to, reći meni jako zima uvijek, ne znam. Idem sinom na kavu i onda s tatom, valjda idemo na 6 pa na aerodrom. Stavljam opet svoju sobicu.